Ajde u moca, vas malo treba se napešačiti. Ne stiže se u moca, ja sam to stoji. Evo da ja tako nisam da čekam. Ne, mi smo kod prodavnika, ne
to su oni sadili borove sad skoro izgleda, to je nešto mlado. Tamo taj Grkuš, gdje ćemo sad izađemo i tam nasadimo tamo. Evo i što je njiva bila, ono je gore od jednu moju sestru Rajnu, gdje je ona, zaboravio sam kako ti zove, nadimak. Ili ovdje na nadimak? Ovo uzbrdo što je? Eto uzbrdo je bandera. Aha. A ovo dole gdje je od onoju, od ove trno, ovo to je na tu moju vratenu. To je, a ovo je Mijas, Mijas se zove. I nadimak ima tako, na tog branka. E, to je to, tamo, do gore. Od baru našu pa ovamo. A ovo je tamo pa od Buke, tamo je pa Mirkis. A do gore tamo. Sve. E, ovo Buku je sve. Ili Buka sve. Buka, Bagrem i ovaj Igorović. Aj, zovu nas gore. A? Jel može da li? Oni vam išli, e, čekajte! Jel može da li? Thank you.
Evo, pokaži kako izgleda. Evo, evo vidi. Kao su slatke. Lepe, lepe ko bok. Sad smo našao ove slatke. Sada si u Beograd pare bez dobra. A hajde se što dobro. Jel sad prepoznajte vi sve gdje se nalazite? Ne, to sam prazno sve živo. Ja znam, on je ogrom. Dobre, da sada je na našeg dedu bi ovo sve, to je na našeg. Evo, mi ne gleda naš, mi nije Sandor, ja se nisam znao ništa. Ma ovo nije naprno uopšte šta, ovo je šetnje. Kako se zove taj potok? Onda da, zaske od ozbog. A ne, kako se zove? Ne znam. Zaske od ozbog. Pa eto, i to je nešto. Dim se vidi neki lovaš. Uđe po Gostojnice, to je mala. To je selo veliko, stajeva. E, to spada pod Lučevac, ne? Ne, to je odreko, to je pod Stajeva. To je druga, druga strana, ja. To ima tamo kuće, još pred ono brdo tamo. Tamo ima Mahala, tamo ima on tetku. Tamo mu braća od tetke rođeni. A to je sve tamo stajalo. Šta bi ovi se voze? Ajde vi, neću vidjeti. Ajde, ja da objasnim. Idi ti kao da sedi hoćeš. Nema da te objasnim, na dobre da te objasnim. I manj ćemo mi gore kod dobra, ajde. I vade, i vade. Ne, ti otiš naše vade gore. Kada mi ćeš tamo. Kada mi imamo tamo. Pravne li vade, kako to? Ovo se ja ti vidim. E, dobre, ovdje gore mi smo prošli. E, to je kuće, nema dobro. E, vidiš one kućice tamo? A ona, ona u šumici? E, ono šumicu. E, baš iz te kuće je Dobretov otac. Ovo je Mitić. Da. Mitić. E, tu je Mitićova koren mu je latne. A otac se prizeti ovde. U stvari, on je došao na ženu. Umreo je. Ovo je Dobrijeva šuma. I tu pozadi je kuća. Samo se ne visi.
Vidi, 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 unutra promisla. Vidi što može. Ja se sjećam kad sam tu bio u školu. Ima,
ostali kudete po selamo dedo. Svi pođemo za svoje dobro dobi sve. Thank you.
dvorište. Dole se vidi groblje. Seoska. Thank you.
Thank you.